hoću na početku da kažem da mi je uvek drago, zaista veliko zadovoljstvo i čast što sam vrlo često u poslednje vreme gost u vašem prostoru. Gost se kaže, ovo je ambasada Kragujevca u Beogradu, doista je tako. Tako sam i Velji rekla i on je takođe bio oduševljen što ćemo danas biti ovde u ambasadi Kragujevca. Imao je još jedan dodatak u vezi toga, ali to neka vam sam kasnije kaže. Pozdravljam vas sve u ime izdavačkoj kuće Pešić i sinovi, jedinog izdavača prečutane istorije s ovih prostora i izdavača koji je, kako ste čuli, u misiji samosvesti, a ne samoljublja, već 28 punih godina, koje su izrodile gotovo 700 knjiga naše prečutane, klasifikovane, marginalizovane istorije, sa onim uvidima bez kojih nam nema svesti o identitetu. E sad ovako, knjiga Veljina je nešto što se pojavilo pre par meseci. Mi smo imali jednu promociju ove knjige u Nišu pre mesec dana. Ovo je, tako reći, prva beogradska promocija knjige i mislim da bi bilo uputno da vam pročitam par rečenica o tome ko je Velja. Malo pre je Goca pokušala da vam to takođe kaže, ali evo ovako. Dakle, Velja Abramović je diplomirao na Fakultetu dramskih umetnosti 83. godine, magistrirao je sa tezom u oblasti teorije kulture, dijalektika savremene umetnosti na Fakultetu političkih nauka. Godine 85. odbranio je doktorat u oblasti filozofije nauka sa tezom problem kontinuiteta u prirodnoj filozofiji Leibnica i Boškovića na Filozofskom fakultetu u Skoplju u Makedoniji. 89. godine profesor je estetike na Fakultetu dramskih umetnosti Univerziteta u Beogradu. 90. godine profesor je istorije ideja i koncepcija vremena, prostora i materije u prirodnim naukama u Centru za multidisciplinarne studije Univerziteta u Beogradu. Od 92. do 94. osnivač i glavni urednik filozofsko-naučnog časopisa Pestrijana. 2003. godine profesor filozofije umetnosti, teorije filma i istorije filma na Fakultetu Akademije umetnosti u Beogradu. 2004. godine, smatrali smo da je to značajno, budući da je ovo dvojezično srpsko-rusko izdanje, Velja Abramović je imao je jedno značajno predavanje uvod u ontologiju vremena na Državnom univerzitetu Lomonosov u Moskvi. Postao je takođe i član interdisciplinarnog temporološkog seminara Fakulteta za biologiju Lomonosov u Moskvi i tako dalje i tako dalje. Od 2004. do 2007. bio je dekan Fakulteta Akademije umetnosti u Beogradu. 2009. godine napisao je monografiju o Nikoli Tesli, Svetlo koje se nikada ne gasi, u izdanju Pravoslavne reči iz Novog Sada. 2010. bio je osnivač naučnog seminara Teslini kosmološki zakoni i fizika ETRA. A od 2017. do 2019. pokrenuo je Slobodni univerzitet Srbije na internetu. Ja se sećam u to vreme, mi smo o tome razgovarali na jednoj YouTube televiziji Snaga naroda i baš na početku te ideje promovisali smo tu ideju vrlo rado, jer je to bila potpuno jedna novina za nas ovde koji smo navikli da se fakultet, nažalost, poslednje vreme veoma plaća, a ovo je bio jedini slobodni i besplatni izvini, samo kaže Slobodni univerzitet Srbije. Bolje bi bilo da je to univerzitet Slobodne Srbije, a to nije još slučajno. I reći ću još da je od 2017. do 2019. objavio knjige Tesla, evolucija svesti čovečanstva, problem kontinuiteta, filozofije Leibnica i Boškovića na engleskom jeziku, i Fly to the Future, Let u budućnost, koja je izašla na engleskom i kineskom, takođe o Nikoli Tesli.
Da ne čitam sada sve, ovde ima 300 čuda. Reći ću kako on već nije umro kad je to bilo. Evo, poezija. Da. Pa dobro, čekaj, jeste. Velja Obramović je i objavio kao mlad student. Si bio student tada, jes? Ne, bio sam u 67. godine, sam imao 15 godina kad sam objavio knjigu poezije Emse u Nolitu, koji više ne postoje. Nova literatura. To mi je Vasko Popa primio, kada kaže, šta je ovo, gde si to prepisao? Ja doneo mi knjigu, pa rekao, iz vazduha, kako kaže iz vazduha? Pa rekao, padne mi na pamet, ja zapišem. I onda mi objavio, on zaista knjiga. To je onda nešto značilo, nije bilo interneta, ništa, knjiga, poezija, to se čitalo, neverovatno, u to vreme. E sad, ovo su zvanični podaci koji su objavljeni u knjizi koje sam vam upravo pročitala iz biografije našeg lećelešnjeg autora. Tu nisu članstva u tajnim društvima i to ne ide. To ne ide u knjigu, jeste. Knjiga je dakle dvojezična, ona je objavljena i na srpskom i na ruskom jeziku, budući da u Rusiji je veliko interesovanje za našeg genija svih vremena, Nikolu Teslu. A ja ću da kažem nekoliko mojih ličnih razloga zbog čega sam sa velikim zadovoljstvom objavila ovu knjigu, budući da Velju Abramovića poznajem, evo sada već skoro 30 godina. On je prvi kupac prve moje knjige. To je dobro što zna. On je prvi kupac prve moje knjige koja je izašla 95. godine, dakle knjige Dinčansko pismo. Velja je saznao za to i došao je u moj stan u Kneza Miloša i kupio je tu knjigu koja je zapravo, evo sada, ja ne znam više koje izdanje, 20. doživala, to je jedan od naših stubova knjiga u našoj izdavačkoj kući koja je označila i istovremeno i jedan prodor u novo čitanje prošlosti i tako dalje i tako bliže. Dakle, a osim toga, budući da se znamo, jel tako, gotovo 30 godina i u tim našim povremenim susretima i druženjima i razgovorima mi smo došli na jednu ideju da spojimo Teslu sa Vinčom. A evo kako, Tesla je naučnik budućnosti, jel tako, i sve ovo što imamo trenutno kao ove naše tehnološke, fenomenalne stvari koje nam omogućavaju da budemo u vezi sad sa Australijom, sad sa New Yorkom, sa bilo kojom tačkom na zemljinom šaru, je zapravo rezultat Teslinih izuma. Ali smo smatrali takođe da to teslijansko novo doba mora da počne odavde, iz Srbije, a da bi to bilo upotpunjeno i zaokruženo na pravi način, ono mora da se bazira takođe ne samo na Teslinim pronalascima, nego i na jednom duhu, a to je vinčanski duh, dakle duh naše pristave civilizacije koju ovde baš vidimo na našim teritorijama, koja se razvijala u doba neolita i kao takva sa svim svojim fenomenalnim otkrićima uspostavljala mostove ka drugim evropskim predelima. Ali ono što je najintrigantnije i najinteresantnije, a vezano je za Vinču, jeste to da je u Vinči 2000 godina vladao mir, odnosno nije bilo sukoba, nije bilo ratova, nije bilo pljački, nije bilo laži. Ljudi su živeli u apsolutnom saglasju ne samo sa samim sobom, nego i sa svojim kompletnim okruženjem i sa onima do sebe. Dakle, to je nama sa ove vremenske distance malo teško možda da pojmimo, budući da mi živimo u vremenu velike laži, živimo u vremenu kontinuiranog rata i prosto nam je, evo ja od kad sam se rodila ne pamtim da je bila jedna godina da nije bio rat negde na nekoj tački naše planete. Doduše, i zapadni istoriografi, arheolozi, politikolozi i ostali ubeđuju nas da je rat trajno stanje i da je rat progres čovečanstva, a eto mi vidimo da je u Vinči bilo 2000 godina bez sukoba, bez ratova,
i da je takvo društvo moguće. I onda smo, eto tako, pristali na jedan novi teslijansko-vinčarski srpski poredak koji ćemo da predložimo vaselom svetu da pristane, jer inače nema nam budućnosti, čini mi se. E sad ovako, to je dakle ta druga stvar koju sam htela da vam da podelim sa vama danas, a isto tako i jedan za mene barem veoma intrigantan pojam, a to je pojam koji sam naučila od Delje. To je pojam večitog prezenta. Dakle, nema prošlosti, nema budućnosti, postoji samo kontinuirano sadašnje vreme i budući da sam ja to veoma usvojila, veoma mi se to dopalo i veoma, veoma verujem da je to doista tako, sve moje pređašnje, a i sadašnje knjige pišem u konstantnom prezentu. Da bih dala šlagor da Velja počne svoju priču apropo testamenta Tesla, mislim da nije zgoreg da vam pročitam samo kako ova knjiga počinje. Jer to je nešto što ovako uvek izaziva pažnju. Kaže Teslin glas: rekao sam mom ocu, svešteniku: oče Milutine, hrišćanstvo je tajna fizika. Isus Hristos je materija, Bog Otac je prostor, a Sveti Duh je vreme. Milutinov glas: Gospode pravedni, zar su sva moja činodejstvovanja uzaludna? Gospode blagi, zar su molitve moje beskrajne ostale neuslišane? Iz tame stižu saznanja tvoja, Nikola sine zabludeli. Đavo je najveći naučnik, a demoni su njegovi izvršenci. Eto, toliko za početak, pa mislim da bi Velja sad mogao da uzme štafetu. U seriji o Vangi ima jedna fantastična rečenica. Kaže: nikad nemoj unapred da razmišljaš o tome šta će da kažeš. Nema to je ništa ni se razmišlja. Ko osjeća? A to je sledeće. Duh. A da. U nomenklaturi teozofskih bića koja su po egzistenciji iznad ljudi, znači viših bića. Gde se nalazi Tesla? Iznad ljudi su anđeli. Oni su i vodiči. Sad, anđeli, oni nisu samo dobri, kao što demoni nisu samo zli, nego u relativnom odnosu prema nekom su dobri ili su prema nekom zli. To sam naučio od Swedenborga, koji je razgovarao sa anđelima. Znači, nema apsolutnog zla, ima samo apsolutnog dobra. Apsolutno dobro, to je beskonačnost koja je nedelatna i koja nema nikakvu aktivnost. Ako nema nikakve aktivnosti, sasvim sigurno neće biti nikakvog zla. E sad, šta je to recimo u fizici? To sam ja pokušavao čitajući Teslu da prebacim za ezoterijske pojmove preko teslijanske tehnologije u fiziku etra i da učinim od toga u stvari jednu novu naučnu paradigmu gde ne bi bila paradigma energija, nego bi paradigma bilo vreme. Pošto u stvari sa celokupnim našim iskustvom jedino je u saglasnosti to da je stalno sada. Kad smo došli ovde, sada je, evo, i stalno je sada, i sutra će biti sada, i juče je bilo sada. Znači, imamo neprestano, u stvari, sadašnje vreme, to je ta beskonačnost, i to je u fizičkom smislu, kad prevedemo na naučni jezik, zapravo beskrajno dobar entitet, jer sadašnjost nema apsolutno nikakvu akciju na materiju, na energiju i na prostor. Jer je stalno jedno isto vreme, dakle, beskonačnost koja je apsolutno neaktivna i nepokretna. Iznad anđela su arhanđeli. Arhanđeli, oni vode narode. Ne znam, ima arhanđel srpskog naroda, sad ne znam trenutno da li je aktivan, izgleda da nije, da nas je napustio, ali
Iznad, znači oni u stvari vode računa o tim etničkim zajednicama koje čine jedno jedinstveno morfogenetsko polje. A iznad arhanđela su arheji. E, Tesla je arhej. Zašto? Zato što on na razmeđima civilizacije, do naše civilizacije i do njegovih izuma iz 19. veka, koje čine osnovu naše informacione, tehnološke, svetske, planetarne civilizacije. To su tri osnovne izuma. Jedan je bežični prenos signala i energije, to su mobilni telefoni, sve telekomunikacije. To je iz 1899. godine, da kažem, iz Colorado Springsa. Drugi iz 1896. je daljinsko upravljanje. To je ono kad menjate na televizor iz fotelje bez ustajanja programe. Pazite, 1896. Znači, nema aviona, nema automobila, nema ništa. On je potpuno izvan situacije u kojoj se nalazi mentalno njegova sredina u tom trenutku. Znači, on gradi u stvari jednu novu civilizaciju koju on bio potpuno svestan. I treći njegov izum je jako bitan, to znaju informatičari, to je i logičko kolo, koje je jedno od ključnih u digitalnim sistemima, u hardverima svih kompjutera, laptopova. I dakle, on je u stvari dao bazične patente za našu civilizaciju. Prema tome, svet, planetu. A kad kažemo naša civilizacija, dakle, smatramo da i Kina, i Bolivija, i Kostarika, i Srbija, čak i Hrvatska, svi oni koriste jednu istu, istu tehnologiju i ove iste mobilne telefone, koji ne bi postojali da nije bilo Teslinine tehnologije 19. veka. E sad, šta to znači? Kako je značenje toga? Pa značenje toga je da je u stvari Tesla osvojio svet, nije to uradio Džingis Khan. Od njegove imperije, najveće kopnene imperije ikada, koja je imala 26 miliona kvadratnih kilometara, za razliku od Sovjetskog saveza koji ima samo 23 miliona kvadratnih kilometara, 3 miliona manje, nije ostalo ništa. Ostalo je jedna mala, zaostala Mongolija. Ništa u stvari nije ostalo. Šta je ostalo od Napoleonovih osvajanja? Pa ostao je njegov grob, ostalo je nekoliko istorijskih udžbenika, nekoliko znakova pitanja. I to je to od Hitlera. To su preorali potpuno sve što je on pokušao da uradi. A šta je uradio Tesla? Pa on nije osvajao svet silom, nego umom. Znači, on je dao u stvari, kako bih rekao, on je kanalisao kosmološke zakone preko misalnih procesa, misli su u stvari slike, elektromagnetske slike, u aparate koje je kao igračke podelio svim ljudima. Danas je u stvari mobilni telefon jedna igračka koju ima svako dete. Sad pazite dalje. Ko je najveći prorok u istoriji? Pa zna se ko je najveći prorok u istoriji, onaj ko je najtačnije proriče, da ko je rekao bit će to, pa to stvarno bude, ali ne dvosmisleno. Znači, ne kao Nostradamus. Nostradamus ima katrene, ima stihove koji su metaforični i koje treba tumačiti, pa možete u svakom veku da ih tumačite drugčije, ispada da je uvek u pravu. A pročitajte Teslin članak iz 1900. godine pod naslovom Svetski sistem u 12 tačaka. I vidjet ćete da je to civilizacija koju mi danas živimo i to taksativno navedeno u koracima kako se razvijalo. Dakle, potpuna svest o tome u što ide čovečanstvo u 21. veku, to je tek sad ostvareno. Internet je relativno skora stvar, a to je doslovno tu opisano. Čak je rekao i dve druge stvari, ovako neverovatne, da će komunikacija, znači imaće svako aparat koji će moći da stavi u džep od sakoa, to je mobilni telefon, i da će moći da razgovara sa svima besplatno. Što je ovako jedna primetba u to vreme potpuno, mislim, vam pameti, međutim, zaista, ako odete u kafić, to je Wi-Fi, i besplatno možete da razgovarate satima sa Australijom, sa ognjenom zemljom, sa mesecom, kad dođu Kinezi, tamo Amerikanci nisu nikad bili, kad dođu Kinezi, rekli su do kraja ove godine, stižu na mesec. Prema tome, on je potpuno bio svestan svoje uloge, zato kažem da je arhej, i to ne kažem ja, nego kažu mistici, teozofiju je, kao što znate, osnovala Helena Blavatska sa svojim američkim suprugom Jamesom Olcottom, koji je bio pukovnik, koji je bio usto i pravnik i učestvovao je u ispitivanju
ubice Abrahama Lincolna, koji je ovako ugledan pravnik u američkoj vojsci, Boota. To sve kažem zato što je on posle smrti Helene Blavatske, koja je umrla u Londonu, on je posle toga bio i general i ministar odbrane SAD-a i tu je u stvari klica tog američko-ruskog vojnog ezoterijskog centra koji danas funkcioniše, koji je doveo Trumpa, koji je vodio ovu operaciju u Ukrajini, tako da je to ovako usput kažem. Dakle, Arhej. Šta ima iznad Arheja? Pa iznad Arheja je direktno, znači to je na razmeđu civilizacije. Ovo su sve civilizacije u stvari na Lebensraumu, na životnom prostoru. A sada mi preko Tesine ideje rezonancije i preko toga da ja iz sobe mogu da komuniciram s kim god hoću, ne moram da putujem, ne moram da šaljem ni goluba, ni bismonošu, ni glasnika na konju, nikoga. Znači, on je u stvari uveo, rekao, rezonance uveo trenutni prenos signala i energije i je nova paradigma naučna od Tesle na dalje je vreme, ali on je uradio samo tehnologiju, a nije uradio teoriju. I to je bio razlog zašto sam se ja 30 i više godina bavio vremenom, da napravim u stvari teoriju, nedostajuću teoriju Tesline tehnologije, kako bi mogla fizika između kvantne mehanike i relativizma da izađe na pravi put, a to je fizika etra. Jer, vidite, 1905. godine je Tesla objavio, to je patent dobijen u Američkom zavodu za patente, objavio je patent gde je merio brzinu svojih talasa, znači ne elektromagnetskih hercovih talasa, nego specijalno modulisanih talasa koji su čije oblik je u stvari prilagođen uslovima medijuma, a to su vazduh, voda i zemlja, i dobio je mogućnost 1,5 brzinu veću od svetlosti, 50 puta veću od svetlosti i trenutni prenos signala. Pa se radi se o patentu, imate ga na internetu, o merenjima koje je uradio on, koje je uradio njegov asistent Cito, i to koje godine objavljen patent, vrlo bitno, 1905. godine. Srbi su krivi za etarsku šizofreniju u nauci i mi to ovde moramo da rešimo. Sad zašto? Zato što iste te godine, 1905, znači Tesla sve zasniva na etru i brzina svetlosti nije najveća brzina u univerzumu, najveća brzina jeste ona gde je brzina prenosa srazmerna udaljenosti, a to je beskonačna brzina. Nema veće brzine od beskonačne, tu brzinu je Tesla postizao. O tome je reč. Iste godine, šta se dešava? Milano Marić i Einstein predaju specijalnu teoriju relativnosti u Annalen der Physik u Cirihu. Znači, Mileva koja radi kompletnu konstrukciju matematičku za specijalnu teoriju relativnosti, to je popularni naziv, pravi naziv elektrodinamika tela u kretanju, znači oni tu predaju, ona povlači potpis, to je vrlo bitno, to su posle utvrdili oni koji su, jer one, bilo je prvo Einstein Mariti, a Mariti to je mađarsko Marić, jer je Miloš Marić, njen otac, bio šef, mislim, kako se zove, glavni sudija, u stvari u Rumi, bio predsednik suda u Rumi, bio je latifundista i nije samo školovo čerku, nego je školovo i sina, koji se isto zvao Miloš, koji se ovde uopšte ne pominje, skoro je nepoznat, a Miloš je išao bio regrutovan u austrijsku vojsku, zarobljen na ruskom frontu, ostao u Rusiji, oženio se, završio medicinski fakultet i u Saratovu bio profesor i dekan medicinskog fakulteta, bavio se citologijom, histologijom i posebno kloniranjem. Ima ogromnu spomen sobu u Saratovu kao jedan od najvećih ruskih lekara i naučnika, u stvari biologa, koji je prvi klonirao živobiće. O njemu se gotovo ništa ne zna, to je rođeni brat Mileve Marić, niti je jedan njegov rad preveden, to sam ispitao, na srpski jezik. Prema tome, šta kaže teorija relativnosti? Najveća brzina je brzina svetlosti u vakumu i nema etra. Šta kaže Tesla?
beskonačna brzina je najveća, evo mi tehnika, evo mi merenja, može 1,5, ja mogu, znači da u odnosu na brzine koje su nadsvetlosne, ja mogu tačno da odredim, znači imam takvu tehnologiju da ja mogu tačno da, i naučna znanja, da mogu tačno da odredim brzinu svetlosti, znači na 1,5 puta veću brzinu, na 2 puta, na 3, na 5, na koliko treba, ili trenutni prenos koji je naravno u stvari prenos koji jedini funkcioniše u kosmosu. Zamislite kad bi se recimo zakoni kosmički kretali brzinom svetlosti, pa sve bi kasnilo. Nema ni govora. Ili kad bi recimo ovo što je posle Einstein pričao, da postoje gravitacioni talasi, pa sve bi se ljuljalo ko na moru. Bila bi tako reći nemoguća matematika. Matematika u smislu predviđanja kretanja planeta, zvezda i tako dalje. To su neki apsurdi logički koji se nalaze u osnovi savremenih naučnih ideja, ali osnovna stvar je u tome da Mileva i Tesla su napravili zbrku oko etra, ona je rekla ne, zbog muža, patrijarhalno vaspitanje, a Tesla je rekao da, znači mi moramo ovde da napravimo institut Tesli, da uzmemo 37.000 dokumenata naučnih iz muzeja, u muzeju ima 9 stalno zaposlenih, ni jedan elektroinženjer za vaše obaveštenje, ni jedan jedini, znači neko ko dođe, recimo, pronalazač, na primjer iz Rusije, to se meni desilo, dvojica braće fizičara koji su hteli da dođu u muzej i da pitaju u vezi kule Vardenke, neke podatke i nešto u vezi patenata i meni napišu pismo, kaže mi bismo došli, koji je vaš prijatelj u muzeju koga možemo malo da gnjavimo i to, kaže, hoćemo svašta da pitamo, ja njima odgovorim, nema nikog, ima jedna žena koja je istoričar umetnosti, ima druga koja je pravnik, treći ako nema jedan elektroinženjer, niko ne zna da čita to što ste vi da pitali. Oni 2 meseca mi se ne jave i posle 2 meseca kaže, izvinite, mi smo mislili da se vi šalite s nama i da nećete da nam pomognete, mi ne možemo to da verimo. Doslovno su to, mi ne možemo da verujemo da nema elektroinženjera u Teslinom muzeju. Mislim, to je kao kod u Narodnom muzeju ne bi bio ni jedan istoričar umetnosti, to je otprilike ekvivalentna stvar. Ali tamo je to malo starija, da kažem, osnovan muzej, pa nekoga ima. Iznad Arheja jeste samo božanska svetlosna sfera, to su Heruvimi i Serafini. Tesla u ambasadi Kraljevine Jugoslavije razgovara sa ambasadorom Vladićem i jedna gospođa ga pita. Srećom, bio je tu stenogram ambasadora koji je zapisao njegov odgovor. A šta ga pita gospođa? Pita, jao gospodine Tesla, pa kako vi dobijate te vaše fantastične ideje tako dugo? Čovjek bio u tom kreativnom psihičkom stanju jedno 60-70 godina. Mislim, to se desi jednom baputu u životu nekog. Ne, on je stalno bio. On čak jedne nedelje ima 17 patenata, koji su svi fundamentalni. Jedne i za nedelju dana. Ima 118 tih osnovnih američkih, ali posle ima patente po celom svetu, ima nekih osnovnih i u Nemačkoj, ima čak i patent na Kubi, ima u Argentini i ukupno ima oko 700 patenata, sve sa združenim patentima, što je potpuno neverovatno, upoređivanje radi, Pupin ima 26, od kojih su svi prevaziđeni, Teslini. Asinkroni motor, kako ga je zamislio, to je idealan dizajn, ne može bolje da se napravi, tako se proizvodi dan danas. I sad pita ga ona, pa kaže, odakle vi dobijate sve te vaše ideje? Kaže, ja svoje ideje dobijam iz jednog kosmičkog jezgra za koje kad hoću da ga opišem fizički, kažem svetlost, a kad hoću da ga opišem duhovno, to su ljubav, lepota i samilost. Ja nisam otkrio tajnu toga jezgra, ali sve što sam ikada saznao, saznao sam odavde. To je njegov odgovor. Ja sad to vraćam na božansku nomenklaturu, to je u stvari jezgro, božansko jezgro. Da li ste vi religiozni, gospodine Tesla, pita ga jedan novinar, kaže da. Ja sam duboko religiozan čovek, ali ja verujem u jednog Boga koji nije opisan u postojećim religijama. Kaže on posle, lepo je da se, kaže, budizam i hrišćanstvo, kaže, malo
adaptiraju, pa zbog morala, da to ipak, da to ipak bude tako za široke narodne mase, ali kaže, nijedna od ovih postojećih religija u stvari ne daje tu predstavu Boga s kojim je on definitivno jasno bio u kontaktu. I u stvari odakle dolaze sva naučna otkrića. Naučna otkrića, ona ne mogu da dođu iz obrazovanja niti iz knjige. Lako bi to bilo. Najbolji đaci bi sve otkrivali živo u nauci. Znamo da se to ne događa. I postoji knjiga Karla Popera, Logika naučnog otkrića, gde on čovek lepo pokazuje, filozof, da ne postoji logika naučnog otkrića, jer bi to bila procedura kao recept, a onda svako može po tom receptu da otkriva bilo šta, kao recimo u hemiji, što vam kažu tačno šta treba i svako može da napravi ugljen, dioksid ili... Ne, naučno otkriće dolazi od ozgo. I tu je čitava stvar. Znači, naučno otkriće je umetnički akt u nauci. To nije u stvari stvar, ne samo stvar obrazovanja, nego ni stvar logičkog razmišljanja. Znači, logika se uspostavlja a posteriori, posle, nakon što je otkriće došlo. Ja uvek navodim primer Michaela Faradaya, koga je Tesla jako cenio. Znate onu fotografiju gde on sedi, ima ovaj veliki njegov transformator i munje skaču sa svih strana, on čita jednu knjigu, čita Faradayev dnevnik. On na onoj drugoj fotografiji čita Boškovićevu teoriju prirode, prir naturalis. Tu čita Boškovićevu knjigu. Zašto? Zato što Bošković u toj knjizi ima u stvari teoriju relativnosti. I to 70 strana ima u teoriji prirode o relativnosti urađene na tlatnu Arhimedovom metodom, jer Arhimed nije poznao nulu, kao ni Pitagora, oni nisu znali za nulu. Ona je došla kasnije iz Indije, uključila se u matematiku tek u 16. veku, 1533. matematičar Štifl nemački uveo nulu, e onda je matematika buknula, mislim počela je da se razvija. Tu je onda posle bio diferencijalni račun i sve, koji naravno bez nule ne bi mogli da pronađu ni Leibniz ni Newton. I zapravo, kad pogledamo ceo Teslin život, uključujući to što je on živeo u stvari kao moderni monah, u jednoj, nikad nije kupio nikakvu nekretninu, osim ovog zemljišta koje je pripadalo vlasniku koji se zvao Vordenkliff. Zato je kula Vordenkliff na Long Islandu, pored, nosi taj naziv po prezimenu vlasnika od kog je kupio zemlju, pored New York. I on u stvari jedino je to ikada kupio, a drugo ništa, živio kao monah u hotelskoj sobi. E sad, 1903. godine je kula Vordenkliff probana u julu mesecu i tada je, to je celu noć bio, opisivala je sva američka štampa, tada je on, pošto je na onoj kupoli imao ultravioletne lampe koje su ionizovale koridor provodni za elektricitet iz ionosfere, koja je negde 50 km jul mesec, ionosfera se malo digne, pa do 70 km iznad površine, a zimi se malo spusti, znači to je jul mesec, to je negde na 60 km, i onda je on izvlačio u stvari ogromne elektropotencijale iz ionosfere, pa su pucale munje, koje su desetak puta otprilike bile jače od prirode. I naravno da je u Njujorku nastao haos, tamo su mogli da čitaju. A 200 km upalio, pošto je ekscitovao ionosferu, upalio svetlo nad okeanom, tako da su svi brodovi koji su tu bili okolo mogli lepo da vide kao po danu. I tako isto bilo i u Njujorku. I to je sve opisao, recimo, njujorski, interesantno si, list se zvao Sunce, New York Sun. Međutim, tri dana posle toga sednica američke vlade, napad na J.P. Morgana, kaže, ti finansiraš ludaka, kaže ono, oni kaže čak da hoće i besplatno da daje struju, da nema problema, ko će to da crpi, to će da uništi naš monopol. A Morgan, koji nije bio u stvari bogat u smislu samostalnosti kapitala, nije, on je bio menadžer Rothschildovog kapitala.
Tako da ima ograničenja neka u svom ponašanju i onda je on prekino finansiranje kule Vardenklif Tesline. Napali su ga, ne znam, Warburg, Rockefeller i ovi svi kasnije koji su u tom trenutku bili za osnivanje federalnih rezerve. 1903. federalne rezerve su osnovane 1913. amandmanom na američki ustav na dan Badnje večeri 24. decembra. Woodrow Wilson je u stvari napravio državni udar, on je suspendovao ustav samo za prepodne, da bi uneo taj amandman o osnivanju u stvari van kongresne i van bilo kakve zakonske kontrole jedne privatne institucije koja postaje vlasnik od tada, vlasnik praktično Amerike i finansira američku vladu. Sve to pričam zato što je 1903. godine Tesla ostao sam, znači nema više finansijera i on se povlači u stvari u samostalni rad i od tada, znači od 1903. 1905. do 1943. 37-8 godina on neprestano radi, pa gde je taj njegov rad? Ima 2-3 patenta, ima nešto malo, međutim ili ima po dve laboratorije, i po dve, pa čak 4 sekretarice, znači radi se punom parom, on je spavao 2-3 sata i radio, i to tako sve vreme. I jedan deo tog arhiva je ovde kod nas i to možda bude apsolutno naučna baza eksperimentalna za ponavljanje Teslinih eksperimenata. Ono što sam ja video, pročito svojim očima, jeste zaustavljanje radioaktivnog raspada radijuma, izotopa i urana. On je to rešio. Sad, pazite da se to ponovi, pa da se pokaže da je on u pravu, pa rešili bi jedan veliki problem. Ne bi Fukušimu gasili penzionisani vatrogasci morskom vodom, kao što je sad slučaj sve vreme ovih godina. Fukušimu u Japanu, nego bi došao neko lepo pa izveo eksperiment. I, pošto očigledno, Tesla imao i svoju predstavu o materiji, znači svoju posebnu teoriju materije, kao i dinamičku teoriju gravitacije. Znači, to je jedna kompletno, ja sam to sve pročitao što je bilo dostupno i došao sam do zaključka da mora nova hipoteza vremena i iz toga posle može da se izvede kompletno, ne samo teorijsko opravdanje Teslinje tehnologije za ono što je on radio i za ono što je rekao da je uradio, a niko ne zna da ponovi, kao što su recimo loptaste munje, nego i za budućnost, u stvari, to je prava nauka budućeg čovečanstva od sada nadalje, to je zapravo etarska fizika. Ko omogućuje onda da imate beskonačnu energiju iz okruženja, da sintetišete iz svetlosnog etra direktno protone, neutrone i elektrone, a to su tri čestice od kojih se sastoji celokupni Mendeljev sistem, znači možete da pravite materiju direktno iz svetlosti. Zatim, šta je on recimo utvrdio za gravitaciju? Pa, nešto što je potpuno suprotno ovome što sada rade u, na primjer, stelaratorima ili tokama, fuzionim reaktorima koji se grade širom sveta. Stelaratori, to su oni koji laserom greju vodonik do plazme, a fuzioni reaktori tokama, to je ruski jedan sistem, torikalna je magnetna kartuška, uvrnuta magnetna kutija, gde je ovako spiralno, u stvari, ubrzavaju ove čestice i do trenutka fuzije. Ali jedno i drugo ima velike probleme, sad da ne ulazimo u to, pa Tesla je rekao sledeće. Pa dobro, kaže, kolika je temperatura na suncu, na površini sunca? Oko 6000 Celzijusovih stepeni. To je jedna malo jača rerna, znači ništa specijalno. A sad, kaže, vi tvrdite da termonuklearni procesi koje vidimo da postoje na suncu, da oni daju energiju suncu. I da se oni odigravaju na 6000 stepeni. A znate koliko ovi odinu na milione stepeni da bi tim laserima postigli tu nesretnu plazmu? Međutim, postoji kontra pretpostavka. A to je, koje niko ne uzima u obzir. Pa kažu, čekajte, kolika je gravitacija na Zemlji? G, 9,81 metar u sekundi ubrzanje, sjajno. Kolika je gravitacija na Suncu? 27 G. Ok, tražio ja gde može da se napravi mala ampula sa vodonikom, na 27G treba mi ubrzanje, ali gde to može? Pa može u Žarkovu, u VT institutu vojnom, oni imaju 100G ubrzanje, centrifugu za probanje eksploziva. I
tu lepo da se to stavi, da se proba, da li se onda dešava fuzija, da li se fuzija dešava zbog gravitacije. Gravitacija u stvari nije sila, nego je to temporalni poredak masa u prostoru. Ako se tako shvati, onda ubrzanje gravitacije menja temporalnu komponentu, a sinhronicitet istovremenost je uslov fizičke interakcije, evo ga fuzije. I tako dalje, i tako dalje. Vam govorimo o eksperimentima koje, na primjer, u Akademiji nauka, vi znate da je Tesla dva puta gubio u Akademiji nauka na izborima. I da ga je onda dva puta gubio. Zašto? Pa zašto je anonimno glasanje. A nije nikog ni platio, pretpostavljam. 250.000 dana serve košta da budete akademik. Koliko ti još fali? Koliko ti još fali da ti nodem ja? Rode, za bombu mi fali samo 100 evra. Za njih. Pišite se u partiju odnosno da bez para, da će ne dobiti. Šalim se, ali hoću vam kažem, vidite, dva dana, tri pre nego što je bilo glasanje, evo tu je autor knjige o Milutinu Milankoviću, naš prijatelj, je Milutin Milanković uslovio Teslin prijem. Pošto anonimno glasanje, pa ne znate više ko je glas. Ne. Zamislite to za naučnika i za umetnika anonimno glasanje. To vam pamet. To ne. To mislim zašto. Pa to treba da bude neko za koga svi znaju da treba da bude akademik. Kod nas ima 153 redovna akademika. Nabrojite mi 20, tako možda. 3. Matija Bečković, Matija Bečković i onaj Teodorović. Bečković Matija. I sad, onda je Milanković u slovi, kaže ja, ne samo što kaže, ću da dam ostavku. Bio je potpredsednik akademije, predsednik je bio Aleksandar Bejović, ovaj što je lingvist. Nego, kaže, neću u zgradu. Aleksandar Vajs. Da, Vajs. Neću, kaže, više u zgradu da uđem, kaže, i onda su i nemoj, kaže, ljutiš Milanković, zajedni, izaberite ga. I tako je Tesla izabran sa punih 80 godina, 1937. A čovjek je u 19. veku napravio dovoljno da bude srpski akademik redovni, ali eto, nije bilo to dovoljno. Nimo vesu. I sad da vam kažem nešto što sam ja lično otkrio u vezi numerologije i mislim da je to stvarno značajno. 1908. godine je bila velika tunguska eksplozija, zove se tunguska katastrofa često. To je bilo 30. juna 1908. u 7 sati i 17 minuta. 2 miliona stabala tajge je bilo posečeno, ogromna kugla je bila iznad tamo daleko, pretpostavlja se na visini ionosfere, tako da se zemlja posle te eksplozije tresla gotovo 2 meseca, su se seizmološki aparati beležili podrhtavanje zemlje. Sve to kažem zato što je to bio poslednji Teslin eksperiment sa kulom partikala. I sad šta? Prvo, Vitalij Pravdivcev, on je i, kako se to zove, kandidat tehničkih nauka. Kod Rusa tu ima kandidat, doktorat, tu mora nešto novo da pronađete. A ako je kandidat, to je kod nas doktorat, prepisao sve zna, ali nema nikakav novitet u struci, pa ne mogu je dobro. I sad on je, inače, redite na ruskoj televiziji, napravio divan film Tesla, vlastelin mira, gospodar svega, sa tom idejom, da je u stvari to njegov poslednji eksperiment, što su Rusi najzad proučavajući priznali, jer ne postoji drugi način da se to objasni. Nije to ništa padalo od ozgor, jer rupa ovakva, kad nešto pada, ne znam, kometa, asteroid, meteorit, to pada, ovakva je rupa. Ne, ovakva je rupa, znači iz zemlje izbila energija, posekla i to bez ikakve radijacije, 2 miliona stabala u koncentričnim krugovima. I sad dobro, kad je, kažem, bila ta eksplozija? Bila je 30. juna, to je 3. Jun, to je 6. 1908. 1 je 8, 9 i 9, 18, 1 je 8, 9. 3, 6, 9. 7 sati i 17 minuta, to je 15. 1 i 5, 6. Znači 3, 6, 9,6. Idemo u New Yorker. Pogledajte koliko ima slova u naslovu New Yorkera, 9, New York. Kako god da napišete, možete i srpski sa NJ, latinicom, a možete i engleski, ima tačno 9 slova. Tesina soba, da, 9 slova. Tesina soba je 3327, 33. sprat, broj 27.
3,327, kad podelite sa 9, dobijete 3,69,6. Takva slučajnost, mislim, definitivno nije moguće. I sad pričam ja sa istim Vitalijem Bradicem u Astani, pre jedno 7-8 godina, tamo u Kazahstanu, gde je bila konferencija duhovnih kultura, svetskih duhovnih kultura, i tu sam ja branio teslijanstvo kao u stvari jedini izlaz iz civilizacije, kao novi oblik religioznosti, primeren celokupnom planetarnom društvu, koje je već planetarno povezali. Jer ovaj sad nas mobilni telefon zapravo globalno veže. Mi smo svi deo globalnog društva, ali informatički. E sad treba da pređemo u naučnu duhovnost, a za to je neophodna razvoj fundamentalnih nauka, pre svega da fizika zaboravi Einsteina i Maxa Plancka i da se okrene Tesli koji ima perspektivu tehnološku. I sad pričam ja s njim, on kaže, znaš šta, ja kad sam pravio ovaj film, ja nisam znao dva podatka koje sam saznao u kongresnoj biblioteci u Americi, gde je radila neka Ruskinja, ona mu tamo iskopala podatke. A koji su podatci? 1908. znači ta eksplozija je bila u junu mesecu, 30. juna. 1908. godine nađe ova gospođa zapis da je dolazio šerf, Teslin asistent, u kongresnu biblioteku u Washington da trebuje karte Sibira, koje je bi Tunguzi, gde je naravno bilo dosta i belih rupa, ali oni zapisali, to ovako neobična stvar, to su i velike, velike karte bile, i da je on to sve, pošto nije tu, ko će to da kopira, nego su mu, nego su mu dali, pa je vraćao. I sad šta, kaže, to ja vidim zanimljivo, i dalje su tragali, onda nađu iz februara meseca tabloid. U Njujorku tada su izlazile, u stvari to je bila televizija onog vremena, izlazili su večernji tabloidi o tome šta se u tom kvartu tog dana dešavalo. Ceo dan se nešto zbiva, ovi brzo to naštampo i uveče prodaju novi. U jednom od takvih tabloida na Manhattanu, gde je Tesla imao laboratoriju, piše sledeće. Novinari došli kod njega i kažu: na čemu radite sada, gospodine Tesla, šta je novo, vi nas uvek nečim iznenadite. On kaže ovako, kaže, upravo sada ispituje mogućnost za slanje velikih količina elektropotencijala na bilo koji deo planete kroz Zemlju. U ostalom, vidjet ćete šta će za koji mesec biti u Sibiru. I onda ovaj čovjek ne od reči do reči. I sad naravno kad ima taj podatak, i ovaj trebuje u martu, znači 20 dana ili mjesec dana posle toga trebuje karte Sibira, i ovamo se desi što se desi, ne vidim nikakvu sumnju više u tom pogledu, s tim što za mene, što Tesla je bio čovjek, da kažem, višeg uma, i on je naravno poslao najfiniju moguću poruku 369. Imate na internetu stalno šta 369, pa Tesla, pa frekvencija, ono, ma ne. To jednostavno jeste u stvari numerološka poruka, informacija o tome ko je izveo tu rusku eksploziju. I zapravo Tesla je osnivač duhovnosti nove civilizacije, preko čega? Pa preko kosmičkog morala. Znate, ako, recimo, mi koristimo stalno reč etika, umjesto naše reči moral, što je velika greška, fundamentalna greška, zašto? Etos, etikos, to znači na grčkom navika, običaj. Navike, običaj mogu da se menjaju. Dajte mi svih 10 Mojsijevih zapovesti, ja ću sve redom da prekršim. Pa jesu li to Božije zapovesti koje mogu da se krše? Za mene je neprekršivost nečega, to je odlika da to ide od Boga, a ne od našeg dogovora. A šta je neprekršivo? Pa evo ovaj zakon poluga, aj prekršite. Malo, prekršite zakon gravitacije, prekršite zakon indukcije, prekršite Lencovo pravilo. Znači, to naša reč moral kaže. Morati, ono što se mora. A ne moramo mi da slušamo ljudska prava iz Amerike, njihovu, to ne mora da se sluša. Ne morate ni krivični zakon ih da slušate. Mogu se praviti zločini, kako ne. Zato i postoji krivični zakon što se krši. Ne bi ni postojao da ne mora da se krši. Međutim, nauka je ta koja se jedina bavi kosmičkim moralom, onim što se mora, a
to su kosmološki zakoni, zakoni fizike. Znači, fizika je ontološka nauka, nauka o suštini sveta. A, i taj novi oblik religioznosti u stvari ide preko tesine duhovnosti u naredni, naredni segment razvoja naše civilizacije iz informacionog društva u naučno, duhovnu, planetarnu civilizaciju koja će crpeti beskonačnu energiju iz okruženja, iz etra i biti u stanju da sintetiše svu potrebnu materiju direktno iz svetlosti i takođe da prenese ljudski rad, rad za egzistenciju na, na veštačku inteligenciju. A naravno, pa to je poželjno za našu civilizaciju da bi ljudi mogli posle toga da se bave duhovnim radom. I to je taj, kako bih nazvao, teslijanski duh, duh u stvari teslijanske civilizacije. Onda imate, recimo, još neke ovako zakone, vrlo, mislim, znakove vrlo čudne. Kako mi zovemo Novaka Đokovića? Nole. Pa, pročitajte unatrag. Elon. Koji je Elon? Pa Elon Musk, koji je maskiran u Teslu. Pa ste vi to nisu slučajne stvari. To može da izgleda ovako, kako bih rekao, kao neke igra. Međutim, Šiva se igra, to Indusi kad kažete igra, to se uozbiljno. A on kaže, pa Šiva je šef kosmičke igre, a ima ovaj suprugu Kali, koja ima i Kali Jugu, a ima i dobre periode, zavisno. A ima i Parvati. Ima i Parvati, tako. Tako da, hoću da kažem šta je Teslin testament. Teslin testament srpskom narodu prvo da shvati da je on novoizabrani narod, da, mislim, Sveti Sava koji je u suštini Rastko Nemanjić, koji, ajde, prvo namiguje papi, pa posle Vizanti, onda na kraju krajeva on je ruski monah. Jer on je u Pantelemonu za monaša. Sad dozvolite vi meni, ako bi mi Putina zamonašili, on bi bio srpski monah, je tako? Pa čije onda Sveti Sava? Pa čije, molim vas, ajde usput budi rečeno, a čije Njegoš vladika? Gdje je on dobio vladičanstvo? Jer na Cetinju, u Sremskim Karlovcima, ne vrate, nego u manastir Aleksandar Nevski u Rusiji. Znači, on je ruski vladika u Crnoj Gori, a ova naša srpska hrišćanska crkva je u stvari ogranak ruske crkve, jer je Sveti Sava njihov monak. Zašto to sve pričam? Pa zato što ono što mi imamo i koji je zapravo pravi duhovni vođa celokupnog srpskog naroda, savremeni, to je Tesla. On pokazuje put kroz koji se može cela ova stvar postaviti na jedan daleko viši nivo, na nivo na koji bi mi u stvari morali da izađemo, da ne bismo bili uništeni. Za 100.000 ljudi je manje godišnje, uzmite digiton, za 60 godina nema srpskog problema, nema Srba. Naprosto nema Srba, matematika vrlo prosta. Dakle, mora da se okrene šta? Mora da se izvrši kolektivna metanoja, znači promjena psihičke baze celog naroda. I to je jedino što može ovu stvar da preokrene, inače pad je sunovratan, pa vidite svaki dan. O tome je reč. Dakle, jedino Tesla, koji je rođen kad? 10. jul. Nije tačno. Uzmite, molim vas, njegovu originalnu krštenicu, evo na internetu, možda ukucate, povećajte. Šta tu piše? Tu piše 28. jun. Junio, napisano latinski, da se zna da je to, da je to Cezarov kalendar, julijanski, da nije gregorijanski. Znači, rođen 28. juna, umro na Božić. Na Božić kad su bila dva velika mimohoda. Kad je Isus izlazio na zemlju, a Tesla se dizao na nebo. To je taj jedan moment fantastik. I ljudi ne vide tu simboliku. Uzme budi rečeno, znate na koji dan je rođen Elon Musk? 28. jun. Isto ne vide. Mislim, to su neki... I sad to su sve po meni, ja to gledam ezoterijski i kroz istoriju civilizacije, gde postoje ciklusi u stvari, istorijski ciklusi događaja koji su vrlo matematički precizni i koji su u stvari dublji od ljudskog shvatanja istorije i vojske i politike i društva i svega ostalo. Tako da u stvari Srbi su novoizabrani narod, Jevreji su završili onog dana kad su dobili državu, to pričajte sa Hasidima, to pričajte sa pravim Mojsijevcem, svako će vam to reći, to nije, ne izmišljam ja. Zašto? Pa zato što država šta ima? Ima rezerve zlata, a to je zlatno tele što ali. Znači, ne sme da se ima, mora da bude ahasver, mora da bude monah, kao što je pravoslavni monah.
monah koji nema ništa, nema ničega, samo se šeta i ima samo Božju vertikalu u sebi. Tesla je bio taj. On apsolutno ni jednu investiciju materijalnu nije uradio nikada. Živeo je dakle u hotelu, imao je sto, imao je krevet u kom je spavao i tu je obitavao i sve što je ostavio u obliku ideja koje ima magijski zapis, a to znači rukopis, dvodimenzionalni prostorni kod, to je u stvari zapis na karti. Eto, to je to što je on ostavio. Zato se ja zalažem za jednu vrlo jednostavnu stvar, a to je da se ponove Teslini eksperimenti, to bi spaslo čovečanstvo. Znate šta znači nuklearni otpad danas dekontaminiran? A ogled postoji tamo, naprosto postoji. Šta sam Tesla to izmišljao? Ne, vrlo pouzdan. On sve proba pa kaže tako. Niko nije nijednu repliku Teslinog eksperimenta uradio da se nije pokazao da je precizno tako kako je on rekao, ako je to tačno uradio, ako je naravno shvatio o čemu je rekao. Tako da ja mislim da su Srbi u stvari nesvesni novoizabrani narod da naslede Jevreje, jer je Mojsijevska civilizacija, to je humanističko religijska ontologija, to je završeno, a sad počinje ta naučna antologija. Nauka je jedina koja proučava prave božanske zakone koji su neprekršivi. Drugo su mitovi, drugo su religije, drugo su umetnička nadahnuća. To nisu neprekršivi zakoni. To je sve ljudski. Jedino se nauka bavi onim što je nadljudski. O tome je reč. I u tom smislu Tesla pokazuje put nove civilizacije. Hvala i svim koji ste sam gledali. Ja. Vreme, Goca je ispisala knjigu čitavu, možda Goca ima neko pitanje. To je zato što je pismeno. Ja sam htjela pre svega, vi ste nama sjajno u sobstvenom monologu koji je dokazao da ste vitez auditorijuma, a vi ste nam izneli teoriju i više od ovoga što sam ja napisala sve dana. Ali je mene zanimalo, zašto ste ovakvu formu dali knjizi i zašto je pola knjige na srpskom, bila bi to onda omalena knjigica, ali vi ste mudro, ili moja Vesna mudro i lukavo, dodali i prevod na ruski jezik. Da. Zašto i prevod i zašto samo na ruski? Evo, zato što je u Rusiji Teslomanija. Aha. Ljudi, tamo izlazi jedna knjiga o Tesli na 10-15 dana. To su stotine knjige, jer su potpuno shvatili da je Tesla, šta, poluga svetske moći. Zato što je naučno znanje ono koje čini vojsku, a vojska radi po zakonima prirode, veća sila, manju silu, sve to je zakon prirode. Prema tome, Rusima je to potpuno jasno ko je Tesla. To je jasno Elonu Musku, koji u stvari, da kažem, proteže ruske teozofske linije koja vlada ruskom vojnom obaveštanom službom preko ruske masonerije. Teozofi su u stvari srž, ta mentalna i, ako hoćete, astralna i u suštini ideja, ajde, srpska red. U stvari, trasa vojske hoće mir. Recimo, mene je zanimalo, koje je to glavno rusko tajno oružje? Znate što je glavno rusko tajno oružje? To su razne frekvencije i modulisani talasi koji se u stvari ljudi preumljuju. Na primjer, ide tank i sad vi imate određenu vrstu elektromagnetskih, hajde uslovno rečeno, ali to su i torzijona polja i skalarni talasi, nije samo elektromagnetika, zračenja, i ti vojnici odjednom dobiju želju lepo da zaustave tank, da izađu, da beru cveće, da legnu tu, da se igraju. To u teozofi koji su, kažem, šefovi ruske masonerije, a ruska masonerija je zapravo to jezgro vojno-obaveštajne službe, gde je bio, evo, ovaj Leonid Ivašov, to je, imate knjigu Zabranjeni svet. To imate u Lagunu,
preporučujem toplo da vidite šta može jedan general, baš on je bio šef generalštaba Ruske vojske, sada je ovaj predsednik udruženja ovih veterana Ruske federacije, što ja mislim to su oni najstrašniji, najtvrđi. E, on je pre nego što su ovi ušli Rusi u Ukrajinu tražio Putinovu ostavku, kao što znamo. Zašto? Pa zato što to nije uopšte u duhu Ruske vojske da ratuje na ovaj način kako se ratuje. Jeste u duhu crkve, jeste u duhu Dugina, jeste u duhu, da kažem, te ruske crkvene imperialne ideje po kojoj Rusija treba da se zatvori samo u samu sebe i dokle Rusija, dokle kube pravoslavne crkve. Dalje ne postoji sve. Međutim, ruska vojska je naravno daleko ideja više karaktera i oni idu na planetarno preobraženje, ali preko nauke. Preko nauke. I tu je Tesla jedan od glavnih poluga moći. I neverovatno koliko se u ovom trenutku on proučava u Rusiji. Zato smo dodali na ruskom da ne moraju ljudi da prevode. Odlično. Lukavo ste mi odgovorili. Odnosno, lukavo niste odgovorili na pitanje zašto ova knjiga ima formu pozorišne priče. Ne morate. Ovako ćemo mi reći, knjiga može da se kupi. I moram da vam kažem, pošto ima dvostruku formu, nama je Vesna dala cenu 1000 dinara za dve knjige u jednoj. Može posto. 500 dinara ruski. 500 dinara ruski, 500 dinara srpski. A vi ste isto tako veoma lepo odgovorili meni na nepostavljena pitanja. To je i Tesla u Beogradu, i Tesline poslednje godine, i Teslina porodica, mama, tata i detinjstvo. Pronalaske ste nam do maksimuma. Sad svi moramo večeras u Tesline knjige da to potvrdimo, ali ništa mi niste meni. A verovatno da će da interesuje i ovaj, vidite, pretežno ženski lepi svet, Tesla i ženski rod, i Tesla i Nobelova nagrada. To je ovo ženski rod još zanimljivo. To bezobrazno pitanje. Nije, ne, bilo je interesantno. On je bio u agape vezi sa Katarinom Johnson. Ja znam, vi nam objasnite. Međutim, ajde, nisam nešto što inače se stvarno ne zna i to čak nisam... To piše ovde. Nisam ni objavljivo, jer mislim, nema smisla. Završi, gospodine. Ja sam nekako, da se ne odalimo previše od teme. Pomenuli smo rusku potrebu da se širi konstantno, što automatski postavlja na arhetip ruske nacije kao takve. Jer ruska nacija sama po sebi ima imperijalni karakter. Apsolutno jednaki kao i kineski i na kraju sa druge strane gledajmo i britanski. Dakle, oni imaju taj jadna Britanija. Imaju taj imperijalnu svest koja je konstantno prisutna. Otuda zapravo potiče i ta potreba da se konstantno šire. A kada pogledamo, imamo jednu interesantnu istorijsku koincidenciju. A neposredno pre izbijanje Drugog svjetskog rata znamo da sam Lenin je bio protiv Staljina na dolazak tadašnje komunističke partije. Rusi su počeli Drugi svjetski rat i prvi i drugi svjetski. Samo pravim malo paralelu. Isto to važi i za Putina, ako su hteli da, tačno, ako su Putina hteli da se, kao što ste naveli, očigledno može da parira sa Staljina, recimo. A šta je pitanje? Ništa, ne napravim. Istorijski kontinuum apropo ruske nacije. Dobro. Hvala, hvala na pitanju. Mi obično... Ajmo samo da od one zvezde. Hoćete za ženu? A, ženski deo, bravo. Praže. Znate šta je sa ženom? Vidite ovako, Tesla je, kao što znate, studirao u Gracu elektrotehniku. Njegov profesor, dr. Tešl, se s njim svađao, kaže, jao, vi ste tako inteligentan, sjajan, kako možete da mislite da bez komutatora, bez četkica, može direktno sa generatora da se struja sprovede na motor i da on radi na naizmeničnu struju. To u to vreme nije moglo, da vam ne objašnjam sad zašto, nije bitno. I Tesla, nakon što je profesor dr. Tešl, dakle, on je sazvao lepo studente i onda stavio Teslu
Teslu u klupu i rekao sledeće, evo 9 razloga, napisao ih na tabli, zašto taj motor o kome vi sanjate, asinkron, nikad neće proraditi, jer je to perpetuum mobile i ako to se jednog dana desi, ja ću ovaj svoj šešir da pojedem. Tesla napusti studije. On nije znao tada da napravi taj motor, nego tek 6 godina kasnije dobio ideju u parku Budimpešte. Što je interesantno, on slušao unutrašnji glas, nema, ne, toga vode. Ne znao da napravi ništa, napravi, pritisne se dugme, radi motor, profesor, ne zna i gotovo, nije tako. I stao on ode u Maribor, i u Mariboru igrao bilijar i živio, pošto je izgubio stipendiju ovoga Franca Josipa, koji mu otac jedva izradio, i tamo ništa, pije lepo tokajsko vino, kocka se, zarađuje, stanuje tu kod jednog inženjera, te sve kući danas stoje čak i ta kafana, Miran Perhalec, to je jedan turizmolog iz Maribora, on je sve to obišao i sad kad odete u Maribor, prijavite se i obiđete ili sve, ovde je Tesla tamo. E sad, šta on uradi? On ode u sud, tamo ništa nije paljeno, sva je dokumentacija tu i šta otkrije? Otkrije suđenje Tesli. Zašto je Tesla sproveden stražarno iz Maribora u Smiljanu? Iz kog razloga? A evo iz kog razloga. Njegov otac u Smiljanu čuje, naravno, odmah jave da ovaj sedi u kafani, da se kocka od studija, nema ništa. A on je hteo da bude sveštenik. Pa jedva izradio tu stipendiju preko nekih levih veza i otac se spremi, to je bilo 1876. godine, i direktno ode lepo u Maribor, vidi sve šta je sa sinom, bude 2 dana, prijavi ga policiji. Otac je njemu prijavio policiji, tražio stražarno sprovođenje, a ovaj sad punoletan. Pa ne može policija sad punoletan, a nije ništa prekršio, pa su tražili šta je prekršio. I dođe sad sud. I ima ceo zapis. Na sudu optuže njega da vara na bilijar. Pa što je nemoguće, ima štap, ima ono, se vara na bilijar. Tako da kao neku optužnicu pa nešto da izmisli. I sad, onda Tesla navede 2 svedoka, kao da nije platio račune, ona, svedoci su Mimi i Fifi, dve prostitutke iz Beograda. To sad počinje priča o ženama. I one kažu ne, svedoče u korist Tesla, kaže nije tačno, on je uvek sve platio šta je, kaže, što je trebalo. I nemoj, tako da oni nisu više znali šta s njim da rade, nego direktno na očevo traženje, znači otac je to sve potpisao, samo i pokažu to Tesla. Tesla, da skratim priču, došao je, stražavno je sproveden iz Maribora u Smiljan, ali otišao je na Velebi, tamo u manastir kod Ujaka i nije bio ocu na sahrani. To, ovako stvar. E sad, kasnije su jako mnogo žene interesovalo za Tesla, naročito u Americi. Hoću da kažem, on je normalno živeo i pio i pušio i najnormalnije imao sve odnose do nekih 35 godina, to kad je rekao kraj priče, on se u stvari izveo kako bi samoinicijativno se zamonašio i napravio čovek jednostavno skok u životu i svoju energiju i upotrebio na nauku, ali je bio jako dobar sa Katarinom Johnson i mužem njenim koji su ga obožavali, kod koje svake nedelje praktično bio i to mu je bila druga porodica. Ali, na primjer, šta ima u muzeju? Ima u muzeju pisma Flore Dodge. Dodge, to je onaj auto, evo znate, čuveni Dodge. Pisma, samo je prvo otvoreno, sva su druga zatvorena, ružičasta, namirisana. Tesla odgovorio na to prvo pismo negativno, ova druga nije otvarao, samo je slavo. Onda ima, zna se, Dan Morgan, to je, eto što kažu naši, on je to mogao da reši, kaže to ženitbom sa Dan Morgan, kakve veze, onda više ima koliko para troši na nauku. Međutim, on jednostavno je u tom smislu bio jako striktan, dakle nije bio naši monaci, vladika Grigor i ostali, nego je stvarno, Kačavenda da ne pominje, nego je stvarno se zamonašio za tu ideju duhovne nauke i ostao je s njima do kraja u jako dobrom prijateljstvu. I još nešto da vam ispričam, a to je sledeće, ono cepanje ugovora. Westinghouse dolazi kod Tesla i kaže katastrofa, ovo ono, ne mogu da te isplatim, cepaj ugovor. I sad, ja pričam sa jednim prijateljem koji je ovako vrlo pravoslavno i srpski orijentisan i kaže, pa zašto je on pocepao taj ugovor, to je tako
glupo, bogati, mislim, umesto, imao je onda celog života probleme s financijama, ali je mogao, kaže, da ga odloži, pa nešto da uradi. Moje pitanje njemu je bilo, izvini, je li Isus Hristos istero trgovce iz hrama? Kaže, jeste. Pa što nije uzao po 10%, pa zidao svoj hram? Pa kaže, kako ti gledaš? Pa Tesla je religijska figura, mi ne shvatamo, to je savremenici, oni nikad ne vide dobro, nisu ni Isusovi savremenici videli njega kao religijsku figuru, osim par učenika, nego 300 godina kasnije, kao što znamo. Međutim, Westinghouse, on je Nemac, po poreklu, ali je njegov deda bio u ruskoj vojsci i dobio plemićsku titulu, znači on je ruski plemić. Ruski plemić, znači, dolazi kod Tesle, moli za pare. Jao, šta ću sad, nemam ovo. Tesla ide glatko, bez A i B, C, pa ugovor. Šta pokazuje? Pa pokazuje da je duhovno plemstvo iznad krvne aristokratije. To je takav čin, jedan koji jedino na taj način u stvari može da se tumači nikakvim drugim ljudskim interesnim razlozima. Još ću da kažem da Tesla ima sva svojstva u stvari, upravo arheja. Ono što mu mistici, teozofi, teozofski mistici priznaju. Znači, iznad arhanđela, na razmeđu civilizacija, on deli civilizacije prostora i civilizacije vremena koje je počeo svojom tehnologijom. A mi smo taj narod koji to treba da ostvari, jedan mali institut, samo jednu laboratoriju. Nadam se na Fruškoj gori da ćemo to da ostvarimo. I u stvari bismo bili centar svetske nauke za promenu naučne paradigme. Ljudi bi nam iz svih krajeva sveta koji su inspirisani Teslom, koji se bave slobodnom energijom i tako da ovako u rukama dušu donosili ovdje, bi tu mogli da budu prihvaćeni. Ljudima je strašno važno kad imaju neki novitet. To je ogromna emotivna nesigurnost. On je svako ko je kreativan, on je u sukobu sa celim sistemom i okolinom, jer kreativnost traži, ona je destruktivna, ona traži promenu sistema. Svi su protiv toga. Znači, za te ljude da mi napravimo oazu pod Teslinim simbolom, i eto, centar sveta nauči za dva meseca, o tome se radi. Ali umjesto toga ćemo staviti. Na rtnju. Profesor. Na rtnju. Oprosti. Prijatelju, nemam protiv ništa, lokacija je super. Rtanje je samo u zlatnom preseku, rtanje odgovara 100%. Znate da su sve rtanje. Htela sam samo da vas pitam nešto. Znači, legenda ili je istina? Da je Laza Kostić hteo da ga oženi sa Lenkom. Ima pismo, A da mu je on odgovorio da je on oženjen sa strujom. Jeste. Sve je tačno, a druga anegdota u vezi Laze Kostića, njega, Laza Kostić je u Matici Srpskoj održao, pa jedan težak govor, što kažu u Filipiku, što bi se reklo protiv Zmaja Jove Jovanovića, da je on u stvari jedan starovremski pesnik, u stvari ne zna ni dobro versifikaciju, da je potpuno da je izvan tokova moderne poezije i to čuje Tesla. I znate šta je rekao Tesla? Tesla i nije više hteo da se dopisuje s Lazom zbog te, da kažem, kritike Zmaja, kaže, srpska post, zapisana, srpska. A znate šta je rekao za Gavrila Principa? Neodgovorni fanatik. Drugi dan posle atentata, pa ga Pupi napao. O, kaže, on to ne zna, kaže, situacija otađa. Možda su pričali da je sa Pupinom, jel bio u lošim odnosima, što nije tačno. Kako nije tačno? Pupin je bio... Nije tačno, ali imamo pisma u muzeju knjige Adligat, imamo pisma Pupina i Tesle, gde... Ja imam sve veštačenje Pupinovo na sud. Sasvim druga priča. U sporu Tesla i Marconi. Gdje on traži, ne samo što da kažem veštači u korist Markonija, nego traži i psihijatrijski pregled za Tesla. No ja, to ima i u muzeju svoje. Oni su imali razne periode, to da. Razne periode, da. Oni se i nisu slagali u nekim stvarima, ali se nisu ni... Mrzeli ste, kaže, kad je ovaj bio bolestan, ovaj teo da ide u posetu, ovaj kaže, ja bi ustao iz kreveta da idem kod njega. Da mogu, i tako. Pa bilo je pročinjeno. Imamo ta pisma, smo odkupili. E, hvala vam, hvala vam. Na vaša pitanja sva, ja imam ovdje 11 odgovora koja nam on duguje. Ali suština je da je Tesla previđao žene
i da je njih posmatrao širom zatvorenih očiju. Ne, ne, izvinjam se, Tesla 920 ima tekst kad žena bude šef, potpuno proročki, žene nisu imale pravo glasa, ljudi tada u Americi. On je sve ovo prorekao što danas mi kritikujemo kod žena da je preterano oslobađanje, e to je on sve rekao da će feminizam biti. Feminizam nije podnosio. Sve je to rekao da će biti. E, evo vam jedna knjiga o feminizmu. Evo vam jedna knjiga o feminizmu. Bravo, Mila, bravo. Gender studies, to. A može li knjigom na knjigu? Da ja dobijem jednu. Evo vlasnik izdavač, ja sam ovdje bedni pisak. Ako nam ostane, ako nam ostane, evo, da ćeš kako da redi, apsolutno. Da mi povešamo ti što želim. I ja i. Evo, sad ćemo. Hvala vama veliko, pa baš ne. Ja sam vidjela još jednu rukicu tamo. Ja sam, jedno pitanje za profesora, ako može naučiti. Izvolite. Profesore, Tesla, ako sam razumeo, je mogao da izvede trenutni prenos signala i informacije. Jeste. To nešto što sliči na kvantni spin ili ovo što pokušavaju kvantne fizice. Entanglement, ovo mislite što su, upravo. Što gledaš, spooky action in distance, to je ovaj... Da li ću se ti da dokažem? Ne, znate šta on radi, ja ću reći vrlo prostu stvar. I ne mogu da nagovorim nikog da to izvede. To sam ja našao. Vidite, kada na prvoj talasnoj dužini od induktora, talas se pojavi momentalno, znači on ne izlazi iz antene brzinom svjetlosti, nego posle putuje brzinom koja je saobrazna medijumu. Znači, ako je voda, onda putuje, ne znam, 220.000 km, a ne 300, ako je vazduh. Zašto to kažem? Zato što ako vi, na primjer, uzmete u obzir skraćenje talasa zbog gustine sredine i na 20 km, vi emitujete talas od 20 km talasne dužine, on će stići tren. To možda se izmeri, to nikad, i to je Tesla radio ne jedan put, ali ljudi su Teslu shvatili kao alternativnog naučnika koji je uradio neka te motore i ne znam šta i nikad više ništa dalje fantazirao. Za to su krivi naši vrati akademici, naučna zajednica koja radi protiv Tesle. Od uvek je radila. I za vreme njegovog života. Sem Slavka Bokša. Otišao je ja na elektrotehnički fakultet. U biblioteku. Dobar dan, dobar dan. Koliko imate doktorata, magistarskih radova i diplomskih o Tesli uopšte? Uopšte, znači za sve ovo vreme od 70 godina. Nijedan posle drugog svjetskog rata, jedan jedini pre drugog svjetskog rata, a to je Sreten Šljivić, kome je Slavko Bokšan, koji je bio posle optužen da je sarađivao s Nemcima, bio nemački inženjer i tako dalje, ali je bio ovaj Teslin prijatelj, on je bio mentor, doktorski rad je primjena Teslinih neizmjeničnih struja u kinematografiji. I to vam je jedini iz 936. Jer tad su hteli da prave Teslin institut, postavljen je, to je princ Pavle se s njim dopisio, postavljen je kamen temeljac između elektrotehničkog fakulteta i univerzitetske biblioteke, tu je parking danas. To je parking. I prema tome niko od tih profesora elektrotehnike nije poslao nekoga, to je 300 metara do muzeja, da uđe u arhiv, da nađe temu, da napravi neki naučni rad, da bude inspirisan time, niko. Pa kažem, jedan elektrotehnik, jedan muzej. To je za riblje, to je za verovali ili ne.